Život nam često nameće situacije i kada se ne nadamo, nekada nam je neophodna krv odmah. Zato je važno da ove dragocene tečnosti koje život znači uvek bude dovoljno. Kako bi tokom leta zalihe krvi ostale na potrebnom nivou, pored redovnih akcija, Crveni krst Pančevo organizuje i vanredne akcije. Svake nedelje prikupi se tokom redovne akcije oko 60 jedinica krvi, istakla je Jasminka Ristić. Iako je sada letnja sezona, računamo i na odmore i na odsustvo ljudi, ali mi nekako zadržavamo taj standardni broj svake srede, od 50 do 60 davalaca nam se odazove, među njima imamo uvek i novih davalaca, od 10 do 15 davalaca. Žene su u manjem broju, su uvek prisutne i rado se odazovu ovoj akciji. Mi za sutra planiramo još jednu akciju, to je u rafineriji Pančevo. Akcija je od, to je vanredna akcija, znači mimo ove redovne, tako da ove nedelje imamo dve akcije dobrovoljnog davanja krvi. Akcija od 9:30 do 11:30 u rafineriji nafte Pančeva. Dobrovoljni davaoci su posebno humani ljudi. Uvek su spremni da pomognu jer znaju da njihovo malo bolesnom čoveku znači mnogo. Svake srede možete dati krv u prostorijama Crvenog krsta Pančevo broj 15, a poslednje srede od 13 do 17 sati.